Znaš, sad ti ja kažem, kad padne I nemojte me zvat da vam prodam kamion, traktor, prikolicu, frezu, plug. Znači, nemoj da vam padne na pamet, jer ne bi ponizio narod onaj što mi je to dao. Ti si pravi babo, pravo je čovjek napisao komentar, ti si pravi babo. 100%. Znači, nemojte slučajno, znači, da ne bi mijenjao broj bez veze, da me narod ne mere dobiti, normalni narod da radim, znači, nemojte to raditi, da me zovete na lažne ture. Od sad, ko me zovne na turu, prvo će morat uplatiti vester, iznos sav ture, pa da mu ja radim. Dotad, nemojte me zvati jer neću da to obavljam. Jebote, kraj šta ljudi, za čim se ljudi barataju, je li moguće? 2 puna mjeseca ne spavam rad lažnih poziva, hajde ovdje, hajde onde. Hamide, nema više vlasti. Ja sam uzeo više vlasti u svoje ruke. Pa ja dođem, hejtaju me, slušam, mene hejtaju, psuju mi. Nema, kaže, smiju te dok ne prijeteđa poruka. Kad ga ja setnim na cesti, da mene neće više biti zakon. Pa ništa, meni je svejedno. Mogu mi sovati materi sve i ženu bivšu, svejedno mi bolo. Ovdje ušlo, vamo izašlo, ja živim za svoja 3 sina. Za njih ću raditi 24 sata. Tako je. A ne mreš što kažeš, ne mreš dozvoliti ljudi. Ja gledam i društvene mreže, mene, tebe, to je katastrofa. Skidaju srećka tamo. Jebo, dobro si ti ono rekao, ti što kažeš ti, što su ono rekao, U mene žena da je radila išta, ne bi imala kad danas objavljivati na TikToku 50 slika. Ja bio sa svojom ženom kod tebe, sjećaš da smo bili. Kažem ja žene, rekao Bog te, nema žena šta rad sve čisto uredno, znaš, vidio sam stvarno, bio sam kod vas, znaš da smo sjedli, pili kafu, nisi joj nešto što kaže, ajmo mi ovo raditi, onog što se ošao kod Seška, to je jedino što je radila, kako ja znam. Halo, 15 minuta to radila i došli radnici, platio 3 radnika. A to narod ne zna, recim, eto vidiš. 15 minuta pred kamerama je radila, ja platio 3 radnika, radnici neće stati pred kameru jer je naroda sti. Jebote, kraj, ste vidjeli ljudi? Svidio? Šta je problem tu, znači, kad sam krenuli sa otim što smo dobili, pitao sam je ljubavi moja, šta ćeš da radimo? Hoćeš poljoprivredu? Hoćeš da muzeš, da ovo hoću kaj ljubavi sve. Tako je, ne znam, evo da im objasnim, izvoli ljubav, evo krava, evo ovaca. Pa što nisi otišla kad nisi imala malte ne šta jest? To mi samo treba da objasni. Nek mi sam to objasni i ništa više ja ne tražim od njih. I evo ja joj dajem blagoslov. Sretno ti ljubav moja, da Bog da mu rodila 5 djece, ma nemoj 5, rodi mu 10. Uživaj u životu, ali vjeruj da i Hamid uživa u životu. A meni je Allah čudno sa ženom priča, rekao, da li je moguće da je žena otišla? Pa brate, na kojoj neimaštini ljudi pomogli, i meni isto, razumiješ me? Samo da ovome odgovorim. Što se tiče Željna Čune, ovaj što napiše, Željna Čune, možda je tvoja Željna Čune, ona sigurno nije bila Željna Čune. Ja nisam invalid, prijatelju moj. Amde mama, ali slušaj, pa to ljudi provocira, nemoj se na to osjećati. Ništa, ja samo da mu jednom odgovorim, jer ovo se snima i ovo će sutra biti u crnoj hroniki, pa da imaju jedan dokumentarac lijep. Hoće biti, vidim ja 1100 ljudi, hoće biti 100%. Sad oni snimaju, znaš. Samo nek snimaju, samo da im kaže, isključivo sam ušao u tvoj live, samo da me ne zovu 24 sata, da me ne bude bez veze. Ništa, a mojoj supruzi bivšoj sretan put i da Bog da mu izrodila sinova koliko hoće. Tako je. A ne, vidiš, Meja Mujkanović da ti Hamid nešto kaže, a izgleda da je tebi malo dok si ti na TikToku. Ko je taj, sad ću moja poslat ga mamo. Samir, od vama, stavio s djetem, majmuna jedan, aj marš mi iz lajva. I nemojte slažni profila, ba ako ste ljude, uđite sa svog profila, evo ja, evo me, Hamid, glavu i bradu. Tako je, stavi sliku, ne bojim se nisam nikom dužan, ne vrijeđam. U životu što mi je najdraže, nemam repova za sebom da me neko potegne ovako za rame. Evo, odmaram, hoću da jedem i da idem kući. Znači, hoću da odmorim kamion, da jedem i da idem kući svoje djeci. Mene je bilo teško kad sam rekao da dijete, čuo sam
dijete, ono, jedno ono za njom plakalo, ono, ošlo u bolnicu. Pa Jebote, bolo vam da 14 godina je to braka, 14 godina je tu i braka, da zaboraviš za nekog frera ko što nikad nisi znala u životu. Koji to brak nema trzavica, daj nađite mi ga u ovdje. svakom braku ima trzavi, nema braka da nema trzavi, da postoji brak, znači uspio, evo i kod mene, svugdje u svijetu, znači svaki brak ima trzavica. O tim Hamid priča, lahko je palamudit ko ne zna. Tako je, baš tako. A ja evo opet kajem koliko imaš ljudi tamo u live. 1200. Pred 1200 ljudi kažem, nikad za 14 godina Hamid je nije udario. Tako je. A evo svi ljudi... Neću to kad sebi dozvoliti. Jer je to žensko. Jebote, ja sam se iznenadio. Bez jednog razloga, bez objašnjenja, bez ičeg je pokupila se i otišla. E to, kaže neko, jel ti je žao? Pa 14 godina je braka, ja nju niti molim, niti je žalim. Nije ona za žaljenja dok je to sebi uradila. Znaš šta sam najpravnije rekao, što sam rekao, što nisi otišla kad nismo imali ništa? Što nisi tad otišla? Što nisi tad, kad smo polovili komad hljeba? Kad si bio bez struje, bez vode i bez svega. Bez struje, bez vode, kad sam vodu nosio 2 kilometra na leđima. Tako je. To tad nisi, zato što nisi imala dovoljno megabajta za svoje gluposti. Bravo, baš tako, baš tako. Ne znam. I tad, evo govorim, i tad, ja bi legao gladan, djeca i žena nikad nisu. Jer sam i tad ja radio za platu od 1000 maraka. Tako je. I tad je plata bila 1000. Ali kupiš namirnice tamo vamo, ti ne možeš dalje da radiš. Znači nisi gladan, nisi žedan, ne fali ti ništa, ideš dalje. Tako je. A ne, svi su ostali u šoku. Svi su u šoku. Slušaj, ja nju ne žalim, nemam je šta žalit. Znači, želim joj evo ovim putem da kaže hvala ti što si mi otvorila oči. I zahvalan sam ti na otim dok sam god živ, dok god dišem. Hvala ti Edina, znači hvala ti, opet kaže. Ne žalim si jednu sekundu, to je majka moje djece, nikad joj neću zabraniti, ni da ih zove, ni da ih viđa, ona je rodila. Nikad, ja takav nisam čovjek. Al, što si to uradila, sam daj mi jedno objašnjenje. A ja ga imam i dobio sam to objašnjenje ovih 5-6 dana. Evo te kralj, ne znam. To je ma nemam šta plakat, bola za tim. Ne, reko, to je Bogu plakat, što kažeš, kad se nisi imao ništa, i znaš, i ja sam, i mene Sečko snimao, i ja sam bio, nisam imao ništa, i sada žena ode, slušaj, ne znam kako bi to podnio i ja, ali ipak Petar, i tebe, to ja sam imaš 2 djeci. 3 sina ja imam, 3 sina ja imam. Nek su živi, Samo ću joj reći, sretno ti, nisi htjela svoju djecu hraniti i oblačiti i školovat, otišla si na tuđu djecu i sretno ti bilo sa njim. Znaš šta mi je bilo smiješno? Evo ja tvrdim, kod tebe nikad nije ustala, otišla je tamo kod njega, brala je šljive u 6 sati bilo. Vjerujem da kod tebe nikad u ta doba nije ustala. Evo, tvrdim životom. 9 sati je kod mene ustajala. U 9, a sad kod njega ustaje tamo u 6. Vidim, objavljuje se, beru šljive 6 sati. 9 sati je kod mene ustajala i spavala je preko podne kako će. Dođi u moje selo i pitaj, je li ikad iko vidio na njivi, ja ovdje dajem glavu. Znam, brate, sve te razumijem, znam. Meni je samo ne znam šta je to ženi odjednom puklo u glavi, ja ne mogu da vjerujem, ja kad sam vidio vičem žen rekao debola, ja se ne ježem... Slušaj ti što vičeš da mi se Hamdija smije, nek mi se smije ko hoće. Ne smije, znači, zato bi se smio, brate. Nek mi se smije ko hoće, ali 2 mjeseca ja ne spavam od vas na TikToku i od YouTube-a. Vi na tuđoj muci zarađujete neke gledanosti i neku zajebanciju. Tako je, tako je. Meni to nije muka, ja hvala Allah. Jesam li to da odmah nazvao Allah, ti ne pitao, rekao, kako su djeca, nisam ništa rekao. Ja hvala Allahu, nisam ni gladan ni žedan, zaradim svoje djeci, imaju ptičjeg mlijeka.
ali nemojte me zvat na lažne ture da ja moram provjeravati pola dana ko ste, šta ste. I to je to. Evo će da je Gazija da nešto kaže i on. Daj da ga uba.